это на передовой, они командиры подчиненные, а в центре Москвы встречаются как родные братья. Здравствуйте. Нормально. Их батальон месяц держался в окруженном поселке. Все снабжение зависело от экипажа БМП младшего сержанта Зубенко. Он прорывался сквозь вражеские позиции. Каждый выезд – спецоперация, которую планировал комбат. Я считаю, что он сберег меня. Под огнем залетал самое пекло на машине. Вытаскивал раненых. Вот и в боях за освобожденное накануне село Победа. Он выехал вплотную к врагу, чтобы высадить десант. Мчался первым, и когда пошли контратаки противника. А ведь до СВО были те, кто не верил, что молодое поколение способно на те же подвиги, что их прадеды-фронтовики. Но вот уже тысячи защитников, свои 20 с небольшим, награждены за проявленные в бою отвагу и военную смекалку. Например, военнослужащий Андрей Хромов во время перестрелки с украинской техникой сымитировал попадание в свою БМП, чтобы выманить врага из укрытия. Слили солярку, облили БМП, переднюю часть машины, и подожгли. Думая, что мы подбиты, БТР выдвинулся в нашу сторону. Долго не думаю, я, соответственно, на него открыл огонь. Чем не история из книг про Великую Отечественную? И таких за время СВО накопилось множество. Техника, конечно, сегодня совсем другая, но ей управляют люди. Те, кого не в первом поколении называют защитниками. Это ваш дед? Так точно. Он служил на крейсере «Красный Кавказ». Я нашел кулечек, платочек с завернутыми наградами деда. Я с ними играл, примерял на грудь. А потом теперь пришел... у вас орден мужества, своя награда. Так точно. Свою награду танкист Альберт Хазарджан получил после боя, в котором его экипаж сумел зайти в тыл к противнику, незаметно перейдя реку вброд. Помочь своим, несмотря на смертельный риск, священное правило русского воинства во все времена. Выходим в зону эвакуации. Герой России, подполковник Александр Карамышев, показывает на тренажере, как садится в серую зону, чтобы забрать экипаж сбитого вертолета. Poštovani gledalci, dobroveče. Ovo su aktuelnosti. Ja sam Đuro Bilbija. Videli smo kako ruske vojnike, Rusi su sami za sebe kažu, Rusi se nikad ne predaju i Rusi svoje ranjene ne ostavljaju na bojištu. Ukrajinci su ostavljali i u Avdejevki masovno. Bežali su glavom bez obzira. Večeras ćemo... pošto ovaj dan, 730. dan specijalne vojne operacije, istovremeno dan zaštitnika otadžbine u Rusiji, zvanični praznik, to je modernizovani, prilagođeni novom današnjem vremenu, bivši praznik sovjetske armije. I bile su razne svečanosti i pokazalo se da Rusija u ovom periodu od bezmalo dve godine, sutra je 24. februar kad je sve počelo, vrlo uspešno i ekonomski, i vojno, i diplomatski kuvala američku žabu ili žabu američke hegemonije. Večeras o ovome i drugim temama razgovaramo sa doktorom profesorom Draganom Mitrović sa Fakulteta političkih nauka u Beogradu, urednikom, dobroveče Dragana, urednikom Sputnika Ljubinko Milinčić i pukovnikom Sretenom Egerićem. Pukovniče, dobroveče. Predlažem da pogledam, pošto danas Vladimir Putin povodom Dana zaštitnika ili branioca otadžbine polagao venac kod zidina Kremlja na spomenik neznanom vojniku. Mi kažemo neznanom junaku, kod Rusa je to neznani vojnik. I pritom održao prigodni govor. Pogledajmo. Уважаемые товарищи, друзья, поздравляю ветеранов, личный состав, гражданский персонал вооруженных сил, всех, кто прошел воинскую службу, с Днем защитника Отечества. Этот праздник один из самых почитаемых в России. Он давно стал народным и всегда отмечается широко по всей стране, во всех коллективах и семьях,
в каждом городе или селе. С пониманием великой значимости ратного труда, с огромным уважением к нашим военнослужащим, ко всем, кто стоит за Родину, защищает ее интересы, безопасность граждан, суверенитет и независимость России. Мы гордимся нашими родными армией и флотом, их стойким, неустрашимым характером, который закалялся в суровых битвах, их верностью русской воинской школе, заветом великих полководцев, опыту многих поколений российских воинов. Защитники Отечества в нашей стране окружены подлинной народной любовью. А преданность отчизне, святой долг, беречь ее, отстаивать каждую пять своей земли всегда были и остаются нашими важнейшими, непререкаемыми ценностями. В эти праздничные дни мы склоняем головы перед подвигом наших отцов, дедов и прадедов, сокрушивших нацизм. Достаем их боевые ордена и медали, фотографии и письма фронтовиков. Говорим сердечное спасибо, нежно обнимаем наших дорогих ветеранов. Мы всегда будем помнить, что именно советский народ отстоял свободу нашей страны, всей Европы и всего мира. Солдаты и офицеры России достойно продолжают славные воинские традиции. На переднем крае сегодня участники специальной военной операции. Вы сражаетесь за правду и справедливость, проявляете мужество и отвагу, защищая Россию. Вы – наши подлинные народные герои. Мы гордимся вами, восхищаемся вашей смелостью, чтим подвиги. Знаем, что вам трудно, и будем делать все возможное, чтобы вы смогли выполнить поставленные перед вами задачи. Благодарю вас за доблестное исполнение воинского долга, за честное, самоотверженное служение Отечеству. Уважаемые товарищи, в современном мире немало тревожных вызовов и рисков, и потому мощный потенциал, высокая боеготовность нашей армии и флота – это гарантия безопасности России, ее свободного суверенного развития. С учетом реального боевого опыта мы продолжим всемерно укреплять вооруженные силы, обеспечивать их постоянное техническое переоснащение и модернизацию. Сегодня доля современного вооружения и техники в стратегических ядерных силах уже достигла 95%, а морской составляющей ядерной триады – почти 100%. Начался серийный выпуск новых гиперзвуковых ракет «Циркон». Завершаются испытания других ударных комплексов. В декабре прошлого года в состав ВМФ вошли новые стратегические подводные лодки. Буквально на днях в Казани вооруженные силы переданы 4 ракетоносца Ту-160М. В силах общего назначения будем также стремиться к самым высоким показателям оснащенности современным оружием и техникой. Такая работа, повторю, идет системно и последовательно. За последние годы предприятиями ОПК кратно увеличен выпуск и поставки в войска наиболее востребованного вооружения. Прежде всего, высокоточных средств поражения и беспилотных летательных аппаратов разных типов. Танков, бронемашин, артиллерии. А также систем ПВО, контрбатарейной борьбы, средств связи и разведки. На очереди разработка и серийный выпуск перспективных образцов, внедрение технологий искусственного интеллекта в военной сфере. Среди первоочередных задач – повышение боевой выучки, мастерства, слаженности действий наших частей и соединений. Подготовка командиров всех уровней. Прочная опора здесь – сержанты, офицеры, которые проявили себя в бою. Героически сражались на суше, в воздухе и на море. Настоящие командиры, смелые и решительные, они ведут за собой солдат. За ними будущее нашей армии и флота. Дорогие друзья, страна, все граждане России верят в силу и надежность своих защитников и знают, что вы всегда на посту, всегда на страже интересов и безопасности отчизны. Желаю вам крепкого здоровья и новых успехов на благо Родины. И, конечно, самые теплые поздравления вашим семьям, вашим близким, тем, кто вас любит и ждет, кто является для вас
надежной опорой в жизни и на службе. С праздником вас! Evidentno je da je ruska armija, to se videlo sad i u dosadašnjem toku specijalne operacije, mnogo jača nego što je bila na početku operacije pre dve godine, da je ruska vojna industrija neuporedivo moćnija nego što je bila. Britanska agencija Reuters je upravo objavila juče da postoji veliki rizik, pošto je nesrazmera u odnosu snaga tolika da će Rusija zgaziti vojnu Ukrajinu, a Putin je govorio više puta tokom ove operacije, da se na bojnom polju sad među ljudima koji ratuju u specijalnoj operaciji kuje nova ruska elita. Šta vi kažete? Ja bih podsjetila, sad slušajući ovo, sećam se onih reči, mislim Aleksandra I, jedini pravi prijatelji Rusije su armija i flota. I zaista ovaj govor ima neku notu drugarstva, prijateljstva, upotreba reči tavariš, drug, ali oni to ne koriste u svakodnevnom životu, to se koriste samo u vojsci i koriste se. Vrlo je svesno, čini mi se, to pozivanje na tu tradiciju, čak i kroz jezik. Ljubinka, izvini, samo da dodam, Duša. Danas je objavila RIA Novost, to je državna agencija, komentar ceo posvećen ovom prazniku, u kome je glavna poenta da jedini ruski pravi saveznik armija i flota nisu zakazali. Šta nisu? Nisu zakazali. Naravno da nisu zakazali i svi oni koji su na početku mislili, a mislim da su to najčešće ljudi koji se najbolje razumeju i u vojsku i u ratove, ali su na početku zamislili neki rat, da li iz mašte ili iz prošlosti, u kome je neko jači, a vidljivo je bilo da Rusija mora biti jača od Ukrajine, krene i smrvi sve što treba. Uopšte nije bila ideja i to se nije desilo. I zaista, posle tolikog perioda mira, znači, posle Drugog svetskog rata bilo je u Evropi, osim našeg bombardovanja, nije bilo ratova, iako Zapad voli da kaže da nije bilo nikakvih ratova. Dakle, da se ta nacija i narod koji je živeo u sve većem i većem blagostanju odjednom ponovo kali. To je bilo ono zapravo na početku pitanje da se u ovome kali ruski čovek. I to ruski čovek po onim pravilima koji su vrlo jasno postavljena. Šta je moral, šta je poštenje, šta je domovina. Ta reč rodina koju ja ne umem ni da prevedem, to nije samo domovina. Čini mi se da je to nešto rođeno. I oni vrlo često... Rodna zemlja, rođena zemlja. Rodna zemlja, da, da, da. Porodica, tu sve spada u svetu reč. I to se zaista sada na ovaj način, na težak način, naravno u krvi se uvek stvara nešto što postaje dragoceno, na ovaj način se zaista ponovo kali. Mislim da je tu Putin potpuno u pravu. Gospodin Mitrović, američko-evropski, da kažemo, list Politico sa zabrinutošću je objavio u formi pitanja kao možda ovo sve što se događa nije izvesno poraz Zapada već sada, ali kaže sve je izglednije da će se pretvoriti u poraz Zapada. Kao da oni pripremaju i javno mnenje i elite za to ili prosto neobično je što se pojavljuju tako otvoreni direktni tekstovi u kojima se tako nešto iznosi. Donekle u funkciji vršenje pritiska na američki kongres da odobri nove milijarde za Ukrajinu, ali nisu ih tako do sad plašili. Da, ali jednovremeno stižu i drugačije poruke kako je sve u redu, kako samo treba i dalje pomagati Ukrajinu. Čak smo čuli od jedne britanske ministarke da ne samo da će udruženim naporima sa saveznicima nastaviti da pomažu Ukrajinu, već ako požele u jednom momentu će čak i ukloniti sa vlasti ruskog predsednika, što je kasnije glasnogovornik britanskog premijera prosto ublažio, pokušao da ublaži na način da se britanska vlada ne meša u takve stvari, nema takve namere, ali dakle tih jastrebova ili partije rata, kako je mnogi zovu, ima sa obe strane Atlantika. To su ljudi koji kroz rat, smrt, stradanja drugih vide načine za očuvanje svoje globalne hegemonije. Ali ovakav tekst svakako je daleko bliži realnosti. Tekst koji ste prvo spomenuli. Pukovniče, sve zajedno kad se pogleda, postavlja svako pitanje, zdravorazumski, običan čovjek kaže, pa čekaj, ako
se vidi da i Zapad gubi, da Ukrajina sa celim Zapadom u svojoj strani gubi, pa o čemu se onda radi što tu neko ne povuče neki normalni potez pa kaže dajte povučemo ručnu da spasimo recimo Ukrajini bar deo teritorije, da ih pogine bar manje? Prvenstveno njima da je stalo do Ukrajine, oni ne bi gurnuli Ukrajinu u rat sa Rusijom. Mi možemo da čitamo, čujemo, govorimo i jedno i drugo i treće, ali je nepobitna činjenica da su Sjedinjene Američke Države zajedno sa Velikom Britanijom i Nemačkom gurnule Ukrajinu, doslovce ugurale Ukrajinu u rat protiv Rusije. Prevashodno postupcima državnog udara i prevrata tokom 2014. godine, a zatim i postupcima od 2014. do 2022. prema ruskom stanovništvu na prostoru Ukrajine. Lica koja se uslovno rečeno pitaju vezano za sukob na prostoru Ukrajine imaju nepobitno ekonomsku ili političku korist od svega toga. I njima nije stalo da li će poginuti danas jedan Ukrajinac, 100 ili 1000, kao što je bio slučaj kod Avdejevke, u suštini Mariupolja, Bahmuta, Soljedara i tako dalje, ili u nekom besmislenom protivnapadu ili protivudaru koji je zamišljen negde u Vašingtonu, a realizuje se u Kupjansku. Najveći njihov interes je u suštini proizvesti što više naoružanja i ubojnih sredstava i plasirati ga na tržištu. Ne samo u Ukrajini, nego uopšte na svetskom tržištu, jer danas je prosto zavladala pomama među podnavodnicima, među svim zemljama u svetu u naoružavanju. Kupuje se sve. Od pištoljske municije i pištolja, znači lakog pešadijskog naoružanja, do najsavremenijih protivoklopnih sistema i na kraju do teške tehnike, tenkova, artiljerija i vazduhoplova. Evo, svedoci smo i da je Azerbejdžan, mislim sa Pakistanom, sklopio ugovor pre dva dana o kupovini modernizovanih kineskih aviona kojima je opremljen Pakistan, koji će proizvoditi Pakistan za njihove potrebe. Očigledno da je nedostatak naoružanja na svetskom tržištu veliki i da su sada u igru, takozvanu igru proizvođača naoružanja, sem vodećih zemalja Zapada, Rusije i Kine, Indije, ušle i neke druge zemlje kao što je recimo i Pakistan. Onaj ko bi najviše trebalo da zbog svog naroda bude zainteresovan da povuče ručnu je Vladimir Zelenski, međutim on je već izjavio da neće Minsk 3, neće pregovore, uprkos tome što su zadnja sociološka istraživanja njihova, ukrajinska, pokazala da 72% stanovništva želi pregovore, znači želi mir. Ukrainians have died in the war so far. Про десятки тисяч смертей. We know about tens of thousands of people being killed or tens of thousands of children being deported. We know about this. And should we compare the number of soldiers killed? I would say the ratio is 1-5. So meaning one soldier killed in action equals to 5 Russian soldiers killed in action. So that's the approximate statistics. Višecevni raketni bacači ruski Uragan su među najubitačnijim oružjima u dosadašnjem ratu.
направлении на Новомихайловку была поставлена задача взять укрепрайоны противника. Шли маленькими группами, потому как вероятности больше, что пройдешь, тише пройдешь. Зашли в лесополосу, где были замечены противником. Противник был подавлен, бесшумно закрепились, осмотрелись, чтобы было все чисто, безопасно. Передохнули и зашли на укрепрайон, также тихо, бесшумно. Когда мы закрепили позиции, нам нужно было вычислить, где у противника находится расчет ТГС, пулеметные расчеты, где находятся танковые единицы, откуда может быть нанесен удар по нам и по нашим союзникам, по нашим подразделениям. Все координаты мы передали. Все это мы узнали, вычислили. Также, соответственно, передали это все нашим командирам. И благодаря слаженным действиям был нанесен артиллерийский удар по огневым точкам противника. Ну, с успешностью там был поражен танк, пулемет, АГС-ный расчет и пулеметчик. Сейчас по ходу движения тебя на 10 и на 11 часов сработают минометы. Посмотри. Прилеты. Если что, подкорректируй. Увидишь разрывы или нет. После этого отработает танчик по указанному квадрату. Когда после трое суток нахождения там должна была произойти ротация, но так как появилось еще одно там невыявленный пулеметный расчет, он не давал нашим союзникам пройти к нам. Нами было принято решение отправить одну группу для выявления точки противника. Вот мы вышли и погасили эту пулеметную точку, тем самым дали нашим союзникам зайти и занять оборону. Пользуясь случаем, хочу передать привет жене, сыну, маме, папе, сестрам, брату. Всем привет. Победа будет за нами. Комиче, данас су у Адеевци подељени први руски пасоши. Тај град практично је сад без становника, то есть има их јако мало, остали су људи који нису могли ни ратни вихор, ни ужаси да их исчупају из корена. И сад они враћаће се, наравно. Али где ви сад, пошто сад операције су већ кренуле, иду према Степавому, иду према Орловка, иду према Орловки, Ластоћкино, у Руси су већ делимично ушли. Где ви сад очекујете да ће, хоће ли ићи према Красногоровки горе или таму према Угљедару, или ће ићи истовремено и на једну и на другу страну? Pa po dosadašnjoj situaciji prvo malo moramo da se vratimo korak nazad. Što se Avdejevke tiče, karakteristično je da je u ovom rionu ovde, znači kod Tihonoje i Lastoćkina, bila prebačena 47. mehanizovana brigada. To je brigada koja je u novembru mesecu trebala da napada na pravcu Verbovo i Rabotino, ali je otkazala poslušnost. Ona je povučena sa fronta. U toku decembra je reorganizovana, odmorena, prenaoružana i upućena je kao rezerva u pravcu prema Avdejevci gde je trebala da izvrši protivudar. Međutim, nije došlo do tog protivudara i upotrebe te jedinice iz nepoznatog razloga. Premeštena je na rejon Kupjanska i Kupjanskih šuma gde je danas u toku dana pokušala da izvrši tri protivnapada i odbijena je od strane ruskih oruženih snaga. Karakteristično za tu brigadu je da je naoružana sa američkim tenkovima Abrams i oklopnim borbenim vozilima Bradley i da je obučavana na zapadu. A iz rejona Kupjanska i Kupjanski šuma, treća jurišna brigada, takozvana u kojoj se nalaze Azovci, je bila prebačena u rejon Avdejevke sa namerom da spreči izvlačenje snaga ukrajinskih iz Avdejevke i da obezbedi zadržavanje grada pod njihovom dominacijom. Međutim, ruske oružane snage su uspele da ih izbace i trenutna današnja situacija je da je u naselju Lastoćkino, koje se nalazi severozapadno od Avdejevke, oko polovine grada u rukama ruskih oružanih snaga, a polovine grada u rukama
oružanih snaga Ukrajine. Može reći da vrati onu prethodnu mapu? Ako može, samo ona prethodna karta. Znači, ovo je naseljeno mesto Lastočkino. Odatle se pruža mogućnost dalje da se ide prema Berdačiju, s čim bi se obezbedilo da se dejstva prenesu na krilo prema Kramatorskoj, udar u desni bok ukrajinskih oruženih snaga koje se nalaze u rejonu Kramatorsk-Slavjansk, ili da se krene na zapad, čime bi se obezbedilo da se izvrši udar u levi bok ukrajinskih oruženih snaga koje se nalaze na Ugljedaru, Verbovojem i Rabotinu. Šta će tačno odlučiti komanda ruskih oruženih snaga, odnosno komandant koji je do sada uspešno zapovedao ovom operacijom, još uvek nije jasno. Trenutna koncentracija snaga ne ukazuje ni na jednu od ove dve mogućnosti, nego ukazuje upravo na proboj prema severu. Ovde vidimo časov jar. Što se časovog jara tiče, ruske oružane snage su izbile u blizinu samog grada, odnosno naseljenog mesta, časov jar, i samim zauzimanjem časovog jara obezbedilo bi se... Ovde praktično se nalazi mesto Ivanovsko, koje je zvalo se Krasno, jer ranije. Krasno, jeste. Rusi su već ušli unutra i nadiru. Karta, malo stari raspored je na karti, tako da snage nalaze negde u ovom rejonu. Znači, ovde u ovom rejonu. Evo ga Ivanovsko. Evo Ivanovsko je, da, ušli su već u Ivanovsko je, tako da ukoliko dođe do zauzimanja časov jara, pružila se mogućnost da na leđima ukrajinskih snaga, kako se to vojnički kaže, koje se izvlače, se uđe u časov jar, međutim nisu uspjele usled protiv udara ukrajinskih oruženih snaga da odmah uđu u to naseljeno mesto, tako da će morati da se bore za svako naseljeno mesto sada do samog časovog jara i za svaku ulicu i za svaku kuću, kao što je to bilo i u samoj Avdejevki. Ovde vidimo pobedu, zauzimanjem pobede i isticanjem ruske zastave. U suštini, posle zauzimanja svakog naseljenog mesta, ističe se znamje ili zastava pobede, to je replika zastave 150. streljačke divizije koja je bila istaknuta na Rajstagu, i zastava, državna zastava Ruske federacije. Za uzimanjem ovog naseljenog mesta došlo je do prekida komunikacija i samim tim mogućnosti vršenja rokade, odnosno, kako se ovde u emisiji popularno kaže, rotacije. U suštini, do smene snaga i prebacivanje snaga sa jednog krila, sa desnog na levo ili sa levog na desno krilo, radi izražavanja težišta odbrane ili izražavanja glavnog pravca protiv udara jednih ili drugih. Još kratko da prebacimo se malo na sever. Rusi nadiru prema mestu Terni, praktično se borbe već vode, i odatle se ide na Krasni liman, odnosno na liman. Ide se prema Krasnom limanu. Krasni liman predstavlja veliku raskrsnicu puteva. I nadiru isto tako prema Kupjansku. Govorim zbog ovoga. Američki institut za istraživanje rata ili proučavanje rata je objavio da na tom potezu, na tom delu fronta od Kupjanska do limana, da Rusi prvi put rade nešto što nisu radili, i to ima operativni, kako oni kažu, potencijalni značaj. Znači, nisu radili od početka rata nikada. O čemu se tu radi? Rusi u suštini su promenili taktiku zadnjih godinu dana i sve što se dešava i svi taktički postupci su u stvari svode na dejstvo taktičkih grupa do jačine ojačane motostreljačke ili motorizovane četiri. Vrše ubacivanje izviđačko-diverzantskih grupa u neprijateljsku pozadinu, dejstvo iz neprijateljske pozadine radi dezorganizacije, komandovanje vatrene podrške i zatim kreću sa tim jurišnim grupama. Pravi školski primer i izvanredni primer je operacija koja je izvedena
u Avdejevki, kada su kroz onu, neko kaže, kanalizacionu cev, neko odvodnu i tako dalje, kroz cev nekoliko kilometara mesecima, a da to Ukrajinci nisu uspeli da otkriju. Izvršili prvo čišćenje te cevi, zatim provlačenje snaga, dovlačenje ubojnih sredstava, zauzimanje položaja i to je u suštini i bilo jedan od razloga što je Avdejevka tako brzo pala i što su se ukrajinske snage, kako obično to kažu na zapadu, a i mi smo ovde govorili u ranim emisijima, desit će se da će pobeći kao Italijani kod Kustoce i tako dalje. Desilo se da su ukrajinske snage maltene pobegle iz Avdejevke i ostavile i naoružanje i opremu i ranjenike i negde oko 1000 vojnika ukrajinskih je i zarobljeno u samoj Avdejevki, ne računajući ranjene borce. Pukovče, hvala. Bivši šef Pentagona Robert Gates je rekao da situacija što se tiče frontova više nije u onom pozicionom ratovanju kao što je bilo i da su Rusi krenuli ozbiljnije. Poslušajmo. And, you know, a lot of people are referring to the war at this point as a stalemate. I'm afraid I believe that at this point it's actually not so much a stalemate, but that the Russians have regained momentum. And it's not breakthrough kind of momentum, but it is the sense that they are now the ones pressing the offensive. The loss of Avdiivka was important. It creates an opportunity for the Russians to move the lines further to the east. And everything I'm reading is that the Russians are sort of on the offensive all along at various different places along that 600-mile frontier. And they have more and more supplies coming in. I've read that for every artillery shell that the Ukrainians fire, the Russians are firing 10. And so the Ukrainians now are facing this shortage of ammunition, artillery. They're facing shortages when it comes to air defense and so on. So I think that the Russians are feeling that the tide has turned and that while there's still a lot fighting to be done, that the initiative has passed to them. And the question, of course, is, what is to be done about that? Ukrajinski državni vojni vrh ima problem sa brojem vojnika, sa ogromnim brojem poginulih, ranjenih, nestalih. Evo, samo u Avdejevki su priznali, to jest i Amerikanci su objavili, da su imali oko hiljadu nestalih zapravo. To je verovatno poginuli ili dezertirali. I sad se boje zapravo da izvrše radikalnu mobilizaciju, a bez nje, ani sa njom, verovatno neće moći ništa posebno da urade, ali njihov novi glavnokomandujući Aleksandar Sirski kaže ima on vojnike. Pan Sirski zaraz robiti аудит ЗСУ. Ну, не ЗСУ, а сил оборони, всіх. То чому? Тому що два роки поряд кажуть, що є бригади або підрозділи, які два роки на війні без ротації, а є підрозділи, які не жодного разу не були взагалі на фронті. А армія 900 тисяч, умовно 300 тисяч от з ротацією воюють, а де ж тоді 600 тисяч? Ми розуміємо, що є певне співвідношення на кожного солдата, який на передовій, має бути логістика, там штаб, там і таке інше, але все одно, ну, завжди є це питання. Зараз робиться аудит і вже знайшли, я не можу зараз сказати підробиці, але є умовно вже знайдено там 8 тисяч людей, які просто прикомандировані до генерального штабу і... Так що вони підуть і не воювали. Вони підуть воювати? Дивіться, так, вони отримали вже наказ, вони готуються, йдуть на підміну, там, на підсилення там, і таке інше. Тобто я вважаю, що цифра буде набагато більша. Я обличчя Кіма крупно просто. По результатам завершення аудиту я вважаю, що буде набагато більша цифра сама по собі в армії. Я просто що знаю, хто ці люди. Це колишні народні депутати, які вдягають військову форму. Наталка, десь вони... Стільки, я не знаю, скільки є, скільки ні, тисяч. Ну, давайте, ну, є. Ljubinka, nemački nedeljnik Spiegel je objavio jedan tekst sa vrlo zanimljivim naslovom. Zanimljivo toliko što je to nemački list. Naslov je, znači citat reči jednog vojnika ukrajinskog,
koji kaže ne bih imao problem da sam ubijam, ali neću da poginem. I onda navode reči nekog vojnika ukrajinskog Vitalija Ševčuka koji kaže ako je bilo šanse da se pregovorima to reši, ta šansa je propuštena, a ja neću da nas vode tako da budem klinac koga su izveli u ring protiv Majka Tajsona. Mike Tyson je, kako on kaže, Rusija. Ali ipak sve se nastavlja. Sve se nastavlja. Vi ste malo prepitali zašto neko ne kaže da treba pregovarati. Pa ne treba pregovarati zato što Ukrajina uopšte nije u tom ratu da bi nešto dobila, nego je u tom ratu da bi razbila Rusiju. Mislim, to je bila početna ideja. Pošto ona nije ispunila svoj zadatak, ona ne može ni da pregovara. I ono što ste ispričali, naravno to jeste zanimljivo zato što je u Nemačkoj, zato što je Spiegel i zato što oni odjednom sad čuju i obične vojnike. Ovo malo pre smo videli malo smešno kad vam priča o 600.000 potencijalnih vojnika, onda je 8.000 naoružao. To je stvarno da se čovjek nasmeje. Ali ostala sam dužna malo pre, počela sam da pričam o tome, na odgovaram na pitanje kako se pokazala zapravo, nije izneverila, najbolji saveznik nije izneverio Rusiju, to znači armija i flota. I rekla sam da je na početku to bio mali broj ljudi, izgledalo je da to, svi su govorili kako to Rusija ne može da pobedi, zašto to Rusija ne može da pobedi. Međutim, Rusija se fantastično dobro snašla u svemu tome. Normalno je da se armija u miru priprema na jedan način, ali na terenu se tek vidi šta je, kako se ratuje. Mi znamo, prvo je bio mali broj vojnika, pa mobilizacija 300.000 vojnika, pa onda dobrovoljaca jako veliki broj, pa onda smene rukovodstva, zamene, promene taktike, promene načine ratovanja, pa čitava, tako reći, industrija prebačena na vojnu industriju, pa dorada i prerada raznog oružja koje je sad pojačano, ojačano, pripremljeno za takav teren i za takvo vreme i za takvu borbu. Tako da zaista nisu izneverili, a ovo je jako indikativno jer na zapadu sve češće se čuju te reči, para je sve manje, a obećanja su sve tanja. To je smešno kad čovjek sluša njihova obećanja da će oni za godinu i po dana napraviti fabrike, pa će oni da prave oružje, pa će to oružje daju Ukrajincima. Znači dok to oružje stigne, bit će dve i po godine, a oni neka prežive ako mogu. Da. Gospodin Mitrović, Ukrajinci su samo u onoj kontraofanzivi prošlogodišnjoj imali 166.000 poginulih, izgubili su 800 tenkova, a ipak Zelenski je danas rekao da će oni da spreme novu ofanzivu i da će biti i na moru i na kopnu. Oni inače se hvale da, dobro, ne ratujemo baš uspešno mnogo na kopnu, ali na moru postali smo jako moćni i opasni. Mi smo više puta o tome govorili da je prilično besmisleno to što on govori. On ne odstupa od svog načina, od svoje te osnovne ideje da Ukrajina pobeđuje, da evo samo još malo, jeste teško, ima problema, treba još novca da nam date, još oružja i mi ćemo na kraju pobediti, mi branimo sve vas i tako dalje. Čuli smo i ovu izjavu da na jednog ukrajinskog poginulog vojnika imamo 5 poginulih ruskih vojnika, a čak i američki vojni stručnjaci pričaju o odnosu 1:10 ili 1:15, čak u toj kontraofanzivi koju spominjete. Dakle, to je prosto izlišno i komentarisati. A što se tiče ukrajinske flote, znamo da ona više ne postoji. Međutim, postoji britanska flota, naročito u Odesi, pošto više nije na Krimu. Postoje američki špijunski avioni koji nadleću ovo područje redovno i postoje podvodni dronovi koji su već više puta napali i teško oštetili rusku flotu, tako da se ona morala povući faktički komandu i glavninu snaga bliže ka ruskoj teritoriji, daleko na istok. Nažalost, jeste uspešno dejstvovanje britanske flote koja pak propada u svetskim razmerama. Čitali smo da nema mogućnost snabdevanja svojih plovila, već zavisi od saveznika i tako dalje. Međutim, ovde su se ukotvili i odavde dejstvuju i toliko, i to je još jedan pokazatelj uključenosti NATO snaga najdirektnije u ovaj sukob. Međutim,
To nimalo ipak ne menja, to dovodi do određenih gubitaka, možda i gubitka prestiža, veliki je gubitak, gubljenje komandne krstarice zbog neopreznosti, verovatno oficira koji su njome upravljali. Međutim, to nijukoliko neće promeniti situaciju na frontu, niti će zaista stvoriti takvu realnost koja će potvrđivati ove izjave ukrajinskog predsjednika. Gospodin Pukovniče, kažu da u situacijama kad Ukrajina bespilotnim čamcima ili podvodnim ili nadvodnim i dronovima kad napada Krim i tako dalje, da praktično u tim trenucima do 8 američkih dronova izviđačkih i avaksa je negde u neutralnim vodama u Crnom moru i da uglavnom dolaze sa teritorije Rumunije. Da li se može dogoditi da Rusi počnu da obaraju te letelice američke? Pa za sada ne, zato što je zagarantovano pravo leta iznad neutralnih voda, a u suštini ne možemo da dokažemo da su učestvovali u borbenim dejstvima. Ali recimo, može li Rusija da proglasi i da kaže opasna zona se Rusija proteže može i na neutralne vode? Proglasi zonu zabranjenog leta do turske maltene, do turskih teritorijalnih voda. Sad, zašto to ne urade, verovatno postoji razlog. Da li je razlog političke prirode ili je razlog neki drugi, za sada nismo u mogućnosti da to utvrdimo ni da saznamo. A ne radi se samo o američkim dronovima, radi se prevashodno, to su francuski špijunski avioni, odnosno izviđačko-obaveštajni, tu su britanski, tu su nemački i naravno avioni Sjedinjenih američkih država. Svi oni poleću iz luke, uglavnom sa aerodroma iz Konstance, u blizini Konstance, i patroliraju duž rumunskih teritorijalnih voda. I samim tim oni imaju mogućnost da pokriju celokupni ovaj basen koji obuhvata obalu Rumunije, obalu Ukrajine i obalu Rusije, a prostire se na prostoru Crnog mora jugozapadno od Hersona. I u suštini može da se tvrdi da ni jedan napad, to svako od tih plovnih sredstava mora da se navodi ili se navodi putem GPS-a ili se navodi iz tih vazduhoplova. Ja kažem, nije mi jasno zašto Rusi pored svega ovoga jednostavno ne proglase zonu zabranjenog leta i ne preduzmu mere. Imaju dovoljno efikasnih sredstava da sve do maltene Bosfora vazduhoplove neutrališu. Međutim, verovatno bi to izazvalo neke druge reakcije i Sjedinjenih američkih država, a i NATO pakta. I Rusi su svesni i znaju da se Sjedinjene američke države i NATO pakt od prvog dana u suštini direktno uključeni u izvođenje borbenih dejstava. Imamo kompletne jedinice poljske vojske koje se nalaze u rejonu Donbasa i koje ne podležu uopšte komandi ukrajinskih oruženih snaga, nego direktno su pod komandom NATO pakta, odnosno isturenog komandnog mesta koje se nalazi u bazi Ramštajn u Nemačkoj. Karakteristično je nešto što bih želeo da pomenem, da je pad Avdejevke i sve ono što se desilo u Avdejevki izazvalo onako histeričnu reakciju oko Navaljnog. Znam da ćemo, ili možda ćemo govoriti kasnije o tome. Ostavite sad malo Navaljnog, možemo posle malo. Da, ali šta je tu bio najveći problem? Pad Avdejevke, govor predsednika Putina koji je izazvao fantastičnu reakciju u celom svetu, bez obzira šta ko misli o njemu i koliko god ga vređao, i ogromni gubici među američkim, poljskim, kanadskim i britanskim vojnicima u Avdejevki, koji su učestvovali direktno u borbi. To je izazvalo bes. Oni su očekivali od Ukrajinaca da će Ukrajinci da drže, kako se to kaže, da drže front, da bi oni mogli komotno da se izvuku. Međutim,
desilo se nešto što niko nije očekivao, pao je onaj legendarni deveti kvartal gde se nalazila 110. mehanizovana brigada i jednostavno su se našli u okruženju gde su zbog verovatno nerazumevanja ruskog jezika, jer oni ne znaju na ruskom kako se kaže predajem se, znaju da dignu ruke. Izgubili život. Na ruskom se ne kaže predajem se. Nema na ruskom predajem se. Nema ta reč. Možda pukovniče je sve u funkciji malo duže kuvanja i natovske i ukrajinske žabe, tako da možda to tako možda se objasni. Ali evo, upravo zbog toga pogledajmo do čega je došlo. Jedan bivši ukrajinski vojnik već predlaže da u rat idu njihovi narodni poslanici. Ну що, хай сини депутатів вийдуть, але я більше не буду. Все, я лучше за кордоном одихну, бо відпочивається життя. Има, наравно, між українцями još uvek фанатизованих, радикальних людей. Jedan od njih je Aleksej Gončarenko, koji obećava da će se oni boriti zajedno sa NATO paktom. We are Ukrainians. We are ready to stand with the United States shoulder to shoulder, either in trenches near Tehran or near in North Korea or near Beijing. No difference, because we appreciate your support. We are strong enough. We today are the second strongest army in the free world after the United States, and I think we are very valuable ally. Ljubinkova, Aleksej Gončarenko, ako mene sećanje ne vara, je sin jednog od najpoznatijih Rusa iz Odese. Majka mu je formalno kao Ukrajinka, ali njegov otac je bio čak i predsednik tog grada i na čelu je kulturne ruske zajednice u Odesi. On je ljuti rusofob, promenio prezime, uzeo majčino prezime da se sakrije. A pitam ovo, ukazujem na ovo zbog čega? Zato što Dmitrij Medvedev, koji sad praktično već dve godine govori neke stvari prvi, tek posle onda ide zvanično, on je rekao, mi i Ukrajinci uopšte nismo bratski narodi. Napravio pauzu i sad svi pomisli neprijateljski narod. Ne, on kaže, mi smo jedan narod. Kako sad ovo, evo, otac Rus, sin Rusopov? Gde su roditelji ministra odbrane Ukrajine? Da. Isto u Rusiji? Gde mu je brat? Isto u Rusiji. Tako je. Tako da to su, nažalost, posledice svega onoga što se dešavalo poslednjih 10 godina i mnogo ranije, ali vrlo intenzivno poslednjih 10 godina, pretvaranje Ukrajine u antirusiju. Malo je dečko poludeo, našao je baš dve zemlje, onako slabašne, gde će da ratuje sa NATO, Kini i u Iranu, je li tako? Međutim, ja mislim da je tu važno reći da su Ukrajinci već dobili poruku, ali izgleda nisu razumeli, da oni neće ući u NATO. Inače, zašto bi zemlje NATO, svaka pojedinačno, odnosno zemlje G7 koje su članice NATO, svaka pojedinačno potpisivala sa Ukrajinom ugovore o tome da će im pomagati. Pa ako uđu u NATO, oni će im po definiciji pomagati i postoji član 5. Međutim, Ukrajina potpisuje sa Engleskom, sa Francuskom, sa Nemačkom, sa Italijom. Nešto se muči oko Sjedinjenih Država, oni baš nešto neće da potpišu. Pritom, ugovori su toliko smešni, abstraktni, mi ćemo vam pomagati oko svega i svačega. Ugovori na 10 godina, daćemo vam šta vam treba, pa se onda, recimo, Englezi ograničili na 2,5 milijarde, valjda, funti za 5 godina. Znate koliko je to? To je za ovo što se, koliko se sad troši, to je ništa. Nemci valjda 10. Ne zna više koliko je ko novca odredio, ali suštinski to govori o tome da nema ulaska u NATO. I ja mislim da kad ovaj momak to shvati, ko zna, možda obuče rusku uniformu. Da. Gospod Dmitrović, zamenica portparola Bele kuće Sabrina Singh je rekla, poručila Ukrajincima, ako ne bude američke pomoći, onda ćete morati se osloniti samo na Evropljane i na same sebe, a onda vidite koje ćete gradove i naselja moći da zadržite i da branite. Zvuči onako obećavajuće. Da, to je veoma čudna poruka, obzirom da se kog mesta dolazi. Ona je verovatno i u funkciji vršenja pritiska opet na Kongres da odobri onih 60 milijardi. Ali sve jedno. Sve jedno. Neki će to shvatiti kako treba.
Pa moguće da je tako. U svakom slučaju veoma čudna poruka, kažem, obzirom sa kog mesta dolazi, jer i u Sjedinjenim Američkim Državama sve su zaista glasni političari koji govore o tome da je besmisleno u uslovima velike ekonomske krize i drugih unutrašnjih problema, velike podeljenosti države, problema sa infrastrukturom koju treba obnoviti, brojnim, ogromnim na kraju javnim dugom Sjedinjenih Američkih Država od 34 biliona dolara, jel tako, i mnogim drugim problemima, da se neprekidno ulaže u nastavljanje rata kako bi se uništila Rusija ekonomski i politički, što se, sada je već svima jasno, nikada neće dogoditi. Prema tome, to je jedan promašeni projekat sa stanovišta interesa većine građana Sjedinjenih Američkih Država, pa i Sjedinjenih Država kao države. Međutim, u velikom je interesu jedne male manjine vlasnika akcija vojno-industrijskog kompleksa, koji zarađuju od ovoga. Senatora i kongresmena ima akcije. Tako je, tako je. Tako da su oni zainteresovani za američke vojne akcije širom sveta, naravno za proizvodnju, prodaju naoružanja i faktički zahvaljujući njima i toj takozvanoj ratnoj partiji koja vidi Sjedinjene Američke Države kao globalnog hegemona koji treba da izaziva krize, ratove širom sveta, usput prodajući naoružanje, zapravo njih čini sve bogatijima, ne shvatajući da time zapravo Sjedinjene Američke Države na dugi rok postaju sve omraženije. Jer gotovo da više nema države koje je iskreni prijatelj Sjedinjenih Američkih Država, one zemlje koje su iz različitih interesa nekada ispoljavale i poštovanje, ali i poslušnost, poštovanja već dugo nema, a ima i sve manje poslušnosti. Tako da se na relativno mali broj sveo taj spisak zemalja koje sada bespogovorno slušaju ovu ratnu partiju koja očigledno upravlja Sjedinjenim Američkim Državama. Recimo, da uzmemo zloglasnu Viktoriju Nuland, koja upravo nam je poznata i po izazivanju ove druge obojene revolucije, da kažemo da u Ukrajini, zato što je Ukrajina toliko neodvojiva od Rusije kroz čitavu istoriju, bilo je potrebno organizovati čak dve obojene revolucije uz direktnu organizaciju CIA i gospođe Nuland. Ona je bila savjetnica mnogih visokih funkcionera nevezano za partije, ali uvek u uslovima izazivanja rata, invazije na Irak, invazije na druge zemlje. Dakle, to je jedna od najozloglašenijih zastupnica, dakle, rata kao američkog načina dominacije svetom. Da. Pukovniče, ovi Ukrajinci, oni imaće verovatno kad se stvari dalje, kad Rusija krene još odlučnije, kad uđe u dubinu, kad operacije budu opkoljavanja velikih gradova i tako dalje, a Rusi već otvoreno govore nećemo razarati kao Avdejevku, kao Bahmut, ni Odesu, ni Harkov, ni Zaporožje i tako dalje. Iće, znači, velike operacije sa obuhvatom gradova, uzimanjem u obruč. Tamo će nastane pravi haos. Očekujete li vi da će se, recimo, deo bar te ukrajinske vojske okrenuti protiv svog rukovodstva, da će tamo doći do ne više Majdana u američkoj režiji, jer Amerikanci ovo neće dozvoliti. Ovo okretanje vojske protiv svog rukovodstva, protiv svojih oficira, to će biti nešto sasvim drugo nego što su bila oba Majdana. Pa, jako je teško dati procenu da li će Ukrajinci okrenuti se protiv svog državnog ili vojnog rukovodstva, jer obzirom, evo, vidimo da ove dve godine već traju te žestoke borbe u Ukrajini. Ukoliko dođe do brzih i značajnijih uspeha na frontu toku proleća od strane ruskih oružanih snaga, bez obzira šta tvrdio gospodin Zelenski o ofanzivi i kontraofanzivi i tako dalje, prošle godine su se uzeli u jednu kontraofanzivu pa su je platili stravičnim žrtvama i potrošili maltene sve rezerve u naoružanju i opremi koje su dobili u bojnim sredstvima. Postoji mogućnost da se deo ukrajinskih snaga pridruži ruskim snagama. E sad, da li to znači i okretanje protiv ili pobunu, ja to ne bi tako nazvao.
но све, кажем, зависи од успеха руских оружених снага на фронту. Уколико буду биле ефикасне, брзе, уколико дође стварно до овога што сте рекли, до брзог опколјавања, односно изолације великих населених места, за очекивати је да једноставно положе оружје и да одустану од супростављања. Део тих снага би се вероватно, као што се већи део оних припадника који су били заробљени, приклјучио руским оружаним... Тај батальон је већ формиран, зове се Богдан Хмельницки, а један је у формирању. А део вероватно би избего сваки могући сукоб и чекао да се, као и обично, све заврши и да се пређе на један миран начин живота. Иначе, само хтео бих нешто да допуним, recimo upravo za ovu pomoć, sad malo što smo pričali, Zapada i tako dalje, imali smo problem sa Napoleonom, njemu je smetala zima. Hitleru je smetalo blato, zima i prašina za vreme Kurske bitke. I sada Ukrajincima i NATO smeta nedostatak municije. Međutim, pre dva dana se pojavila vest da je Nemačka, da je Pistorius, ministar odbrane Nemačke, izjavio da je Nemačka voljna da ustupi 320.000 projektila kalibra 122 mm. Sad se postavlja pitanje gde su ti projektili bili do sada. Radi se o projektilima za rusku haubicu, odnosno naoružanje D-30 kalibra 122 mm, koje je vrlo efikasno i koje bi pomoglo Ukrajincima da stabilizuju situaciju na frontu. Verovatno se radi, kao i obično, o nekoj praznoj priči ili obećanju. Ne verujem da imaju negde u skladištu toliku količinu municije, da je to već sve ispaljeno. Tako da ostaje da vidimo šta će biti sa tim projektilima i sa tom pomoći. Naravno, obećano je iz Danske da će u proleće već stupiti avioni F-16 u dejstvo, kao... To je već odlagano. Da, da, ni to mi nije jasno. Razna ta čudotvorna i čudesna oružja sa zapada su trebala da preokrenu situaciju, ali koliko vidimo, situacija ide u suprotnom smeru. Tako moguće da i deo oružanih snaga Ukrajine krene u suprotnom smeru, ali sve zavisi od toga koliko ih jako Rusi budu pod navodnicima pritiskali na frontu. Izvini, ako mogu za ovo pitanje, da li bi se desilo teoretski da mogu da se Ukrajinci predaju? Sećate se sasvim nedavno kad je došlo, izgledalo da dolazi do sukoba između Zalužnog i Zelenskog. Šta se dešava? Dolazi opet legendarna Viktorija Nuland i pacifikuje Zalužnog. Onda se govorilo da ukoliko bi došlo do pravog sukoba, vojska bi naravno pratila svog komandanta i onda bi se desilo ko zna šta. Ali gospođa Nuland je to rešila. Znači, Amerikanci ne bi dozvolili tu promenu. Da. Sergej Lavrov se osvrnuo na situaciju i rekao da su pregovori moguće, ali Rusija pod pregovorima podrazumeva pregovore koji će uvažiti njene interese i stanje na terenu, koje se menja na štetu Ukrajine i onoga što žele Amerikanci. И ту ложь, которая распространяется и тут же принимается на веру нашими западными коллегами, но слышать это одно. А вот, например, российских военнопленных с завязанными глазами, связанными руками и ногами, грузинский батальон, или я не знаю, как там он называется, вооруженных сил Украины, расстреливал в голову. Причем это не какой-то журналист не был. Они сами это снимали и выложили в сеть. Хоть кто-нибудь сокрушался по поводу того, что не услышал, а увидел своими глазами? Да никто. Вот, поэтому, к моему огромному сожалению, эта заряженность на русофобию, еще такая высокомерная, подчеркну это еще раз, которая у немцев особенно проскальзывает, ну, у англичан она всегда была, она, конечно, неизлечима, она никуда не исчезает. И в этой ситуации, ну, как можно говорить про переговоры? Вернее, мы-то не просто говорим, мы готовы к ним. И Путин напоминал, что два года назад все было договорено. Это подтвердил главный переговорщик Украины, Арахамия, который и тогда, и сейчас является
главой фракции «Слуги народа» в Верховной Раде, не последний человек, соратник Зеленского. А ему запретили, сказали, воюйте. Господин Борис Джонсон об этом заявил. Господин Дмитрович, Зеленский каже неће преговоре, упрко свему. Погледнемо прво како он то објашнјава, па онда вас нешто запитам. You remember that we had frozen conflict when they occupied it from the very beginning, the Crimean part of Donbass. They did it. And we had some document, Minsk agreement, yes, in Normandy format, Germany, France, Russia, Ukraine. So we had this document. It was about exchange and ceasefire, everything what now a lot of countries say that we need it, we need ceasefire, we need to sit and have frozen document and war will end. No. The answer is not only about territories. It's about our security. He will never stop. Yes, until he will lose in this war. But he will lose. Not the world. His losing is just to be on his territory. We don't need any piece of his, any meter of the sovereign other country. That means that we don't want, just my signal is, don't want to repeat Minsk agreement, but on another part of our territory. No any new frozen conflicts. We don't believe in it, and I don't trust him. As for the negotiation table, when we've prepared a document on the basis of the peace formula, on the basis of proposals of other countries, so we have this ready-made document, and then we would be able to search for a diplomatic format how to talk with the representatives of Russia, whatsoever they are, I believe. If you don't have any steps coordinated with other partners, then you can't suggest anything to Putin, because he will want nothing. In the strong position, we found one very important diplomatic route. Diplomatic route, it's a document. When it will be ready, it doesn't matter where we will stay at those time, at this time. What I wanted to say, it does. Gospod Mitrović, Napoleonu su, kažu, nudili pristojne uslove za kapitulaciju i tako da. I 1813. i 1814. čak i pred ključnu bitku koja ga je odvela na ono ostrvo, Zelenskom to Rusi neće nuditi. On može, s njim se može pregovarati o uslovima kapitulacije, a verovatnije je da neće sa njim nego sa nekim drugim, i možda je to objašnjenje njegove nepopustljivosti na ličnom planu. A naravno iza toga stoje Amerikanci, rat do Rusije, protiv Rusije do kraja. Ono što je gospođa Milinčić rekla, ako mogu da je oslabe Rusiju što više, a šta sa Zelenskim i Ukrajinom bude? Jeste, mi smo svedoci da je, ja mislim, Rusija stavila na nekakve sankcije na američkog senatora koji upravo sa tim rečima u Kijevu u susretu sa ukrajinskim predsjednikom govorio da mi, dakle Amerikanci, zapravo jako dobro ulažu novac, jer ulažu u ubijanje Rusa, i rekao je to je dobro uložen novac. Dakle, to naravno zvuči monstruozno, ali oni zaista tako razmišljaju. Što se tiče predsjednika Zelenskog, koliko znamo, on je donio i nekakav predsjednički ukaz, ili je to već pretvoreno u zakon, kojim se zabranjuju pregovori sa Ruskom federacijom, tako da, kao i obično, vrlo je teško naći neku logičku potku u tome što on govori. Mislim da je čak zabezeknuti ovaj novinar, koji je isto obično glumac, on je, mislim, sa CNN-a, ali Zelenski ovdje i sam sebe nadmašio, čak i ovaj kao neki ambijent, neke logorske vatre, nešto. Možda su mu ovi koji kreiraju njegov imidž rekli da one neke hologramske slike nekih pozlaćenih kabineta iza nisu ipak u redu, nego je bolje ovako u ovom ambijentu. No svejedno, kažem, to nimalo ne menja stvari na frontu, i to nažalost nimalo ne umanjuje pogibije njegovih ljudi, vojnika. Ono što smo slušali, zašto se ne bore deca poslanika, nekih rukovodilaca za koje znamo da žive u inostranstvu, uživaju u luksuzu,
običan svet, naravno da to mnogo ružno i teško doživljava. Oni koji su mobilisani, koji su poginuli, koji su nestali, koji su ranjeni i tako dalje, to je duboko nepošteno. I sigurno da postoji taj jaz između te ukrajinske elite i vojne i političke, o oligarsima da ne govorim, i običnog naroda. Samo bih se osvrnula na one rakete koje Nemačka obećava. Vrlo je moguće da se radi o južnokorejskim raketama, jer Južna Koreja, kojoj ustav i drugi zakoni zabranjuju da izvozi naoružanje u zemlju koja je direktno uključena u neki vojni sukob, koliko se govori vrlo glasno u Istočnoj Aziji, namerava da to ipak učini, naravno pod pritiskom Sjedinjenih Država, tako što će to oružje prodati Nemačkoj, a ona ga dakle prodati i isporučiti trećoj strani. A što se tiče Viktorije Nuland i načina na koji oni kontrolišu ljude, mi smo upravo u onom poznatom razgovoru čuli zašto, na primjer, gospodin Kličko i kako ga je ona umirila da se one ne zaleći, ne očekuje mesto premijera. Oni naravno svoje te ljude koje koriste, to su uglavnom zaista problematične ličnosti koje imaju neke probleme, neke teške mrlje u karijeri ili u životu, ili im pomažu da ih steknu, i onda ih naravno ucenjuju koristeći te njihove slabosti, u njegovom slučaju nekakvo nasilje u porodici, kako smo čuli, onda ga pritiskaju time, ucenjuju. Na taj način je verovatno smirila i ovu poslednju situaciju. Za takve ljude je to potpuno normalno ponašanje. Važan je krajnji cilj, a pogibija ukrajinskog naroda, ljudi, nestajanje te države, koja je zaista jedna tragična žrtva, jer je svog, pre svega, rukovodstva i ekonomske i političke elite, eto, oni su doveli do toga, svoj narod, da država prosto više ne postoji onakva, i niti će ikada više postojati onako kakva je izašla iz Sovjetskog saveza 1991. godine. Neki su u Ukrajini već počeli da se osvrću drugačije, počeli su, ajde kažem, narodski da se češu kako do sada nisu. Jedan od takvih je i bivši savjetnik Zelenskog, Aleksej Arestović, koji je rekao, ne samo da sad rekao da je Rus i da pripada ruskoj civilizaciji, otkad više nije savjetnik, nego je rekao, ljudi, vodimo računa, on još uvijek govori mi za sebe kao Ukrajina i Ukrajinci, ali on kaže, vodimo računa, ovo što radimo ruskoj kulturi, ruskom identitetu, rusko govorećim građanima naše zemlje, to samo tera Rusiju da potpuno uništi političko ukrajinstvo i državu Ukrajinu. Pa imaju Rusi jednu poslovicu, kaže, bolje kasno nego nikad. Pa i ovo je bolje što se sad setio nego da se nikad nije setio. Malo pre smo pomenuli da reči Medvedeva da je to jedan narod. Mi smo to čuli i od Putina u onom čuvenom govoru kad je rekao da je zapravo to građanski rat na neki način. I da se tu, i ono da se Rusi ne predaju, kad Ukrajinci kažu da se Rusi nikad ne predaju, da zapravo u njihov osjećaj genetski je ruski. Oni su Rusi, oni su to naučili, te reči su oni naučili. Ali ja mislim da će tih Arestovića biti još mnogo više, sasvim sam sigurna, zato što jedna je priča kad vi slušate Zelenskog, koji, ja ne znam kako uopšte taj narod njegov gleda na ta njegova stalna putovanja, to što on oblači tu neku tobože vojničku, nešto što glumi vojničku uniformu samo bojom nekom, a non stop je negde na putovanju, a žena mu u inostranstvu, a oni tamo zaista se greju na ovaj način kako pokazuje on, ali samo što se stvarno tako greju, a on to pokazuje za snimanje. Ne verujem da im baš prija njegovo ponašanje, a da ne pričamo o njima, ginu braća, sinovi, očevi, nije ni malo prijatno. I onda on priča o nekim budućim raketama, o nekim budućim mecima. Mislim, sam čula da ih je milion, a ne samo 380.000. Tako da stvarno ne znam odakle i šta će s tim da se radi, ali vreme će sigurno raditi u tom smeru, da ljudi shvate da je ovo jedna potpuna besmislica i da naravno onda se lako dođe do te faze, pa čekaj, gde smo bili? Pa mi smo stvarno bili Rusi do juče. Da. Sergej Lavrov je, govori posljednjih dana češće nego inače, i između ostalog je rekao da nacisti sebi sve dozvoljavaju,
i da između ostalog i zato stvari sa severnim tokom, odnosno diverzijom protiv tih magistralnih gasovoda stoje i dalje tako kako stoje. Еще раз убеждаюсь, нацистам все можно. Это очень серьезная такая вещь. И вот если уж говорить про требования, которые сейчас звучат, требуем открытых, независимых расследований, ну стыдно же. Мы требовали расследований не в связи с тем, что произошло с гражданином той или иной страны, хотя этим тоже им не мешало бы озаботиться. Но когда взорвали нашу собственность, северные потоки, что нам сказали? Нам сказали, никакого международного расследования, мы сами разберемся. Ну вот разница в подходах, это и есть неоколониализм, с которым мы боремся и будем бороться еще активнее. Но есть... Господине Пуковниче, Шведска обустевила истрагу поводом северных токов, немцы се праве луди, наравно, вероватно, све те земље, i Norveška, i Švedska, i Danska, i Nemačka, Poljska, najverovatnije, Amerikanci sasvim sigurno, sećamo se i Seymoura Hersha koji je rekao da su to Amerikanci izveli. Znači, svi oni to sve znaju i sve u njihovom svetskom poretku po pravilima koja su onakva kako oni nameću, idu dalje. Dokle će im to tako biti moguće? Hoće li ruska specijalna vojna operacija promeniti te stvari? I hoće li omogućiti da se otkrije ko je izvršio tu diverziju? Ma naravno, sve će se to saznati jednog dana. Ništa nije, kako kaže naš narod, zaklela se zemlja raju da se tajne sve saznaju. Scenografija je postavljena odavno. Režiser u Americi pomera statiste, marionete, glumce po Evropi onako kako njemu odgovara. I zato se, kako vi kažete, neki se prave naivni, odnosno glume da ne znaju šta se dešava, neki glume da ne znaju šta se desilo, neki glume da su samostalni i tako dalje. Da li će ruska specijalna vojna operacija hoće ako Rusi uđu u Kijev i završi se onako kako bude trebalo da se završi, onda će se promeniti naravno sve. I odnosi u svetu se menjaju. Vidimo sad da, evo, Jermeni su se malo okrenuli nekim drugim saveznicima. Inače, mislim, juče da je bila godišnjica kada su ruske trupe porazile iranske, odnosno persijske trupe i oslobodile Jermeniju i Jerevan grad. Obzirom da novi premijer Beše Pašanjan, Pašinjan. Ili Pašinjan, potpisuje takođe kao i Zelenski raznorazne ugovore o odbrani i tako dalje sa Francuskom, Nemačkom. Ostavite Pašinjana malo, imamo ga pri kraju emisije. Da, ostavljam onda Pašinjana za kraj. U suštini samo sam želeo da kažem da bojim se da Jermeni opet ne dođu pod nečiji tuđi uticaj i onda će Rusi morati ponovo da ih oslobađaju. Ja sam pre jedno dva meseca naveo da su Amerikanci prevarili dva naroda. Prvi su Kurdi koji dok su se držali ruskog i sovjetskog uticaja imalo je i šanse da stvore neku državu. Sada, pošto su se opredelili da im Amerikanci budu sponzori, mogu da izbrišu to u narednih 50 godina ili u narednom veku da državu nikad dobiti neće. Drugi narod su Jermeni koji su prošli sa Nagorno-Karabahom onako kako su prošli. Treći narod, neću da pominjem, verovatno ćemo o njemu pričati pri kraju emisije. Gospodin Mitrović, američki državni sekretar Antony Blinken je rekao da sve države u svetu imaju mogućnost da izaberu. Ili će da sede za stolom, kako rekao, međunarodnog sistema, ili će da budu meni na tom stolu. Na to je, on je naravno pod međunarodnim sistemom mislio američku dominaciju, američku hegemoniju. Na tomu je Sergej Lavrov rekao, pazite da se za tim vašim demokratskim stolom ne zadavite. Da, to je dijalog sa G20 skupa u Brazilu, da. Ta zapanjujuća iskrena izjava gospodina Blinkena
Naravno, govori o sržu njihovog poimanja sveta kao pozornice, kao scene na kojoj dominiraju tim agresivnim imperijalnim načinom Sjedinjene Američke Države, koje po svaku cenu nastoje da očuvaju svoju hegemoniju i koji dalje nastoje da prete, uprkos prosto neoborivim dokazima da je ta hegemonija u svim elementima sve slabija. Od toga da njima ozbiljne vojne udarce zadaju takozvani ratnici u sandalama, jemenski Huti, i nemaju nikakvo rešenje uprkos agresiji koju su izvršili na Jemen zajedno sa svojim saveznicima, do toga da je proces dedolarizacije nezaustavljiv, da do juče njihovi bliski saveznici poput Saudijske Arabije sada sa celim svetom trguju prodajući svima potrebnu tako naftu u drugim valutama, pre svega u juanima, u rubljama, ali ne u dolarima. To je opcija koju su svima ponudili i to je opcija za koju su opredelile recimo zemlje ASEAN-a i mnoge druge zemlje koje nisu ni u kakvim problemima ekonomskim ili drugačijim sporovima sa Sjedinjenim Američkim Državama. Dakle, ta moć opada u ugledu, o privlačnosti američkog političkog sistema, kulture. To je ipak nešto što pripada prošlosti. Toga više nema. I uprkos tome, oni su sada postaju primer za nešto drugo, kako je država slaba, kako je podeljena, kako je prepuna izazova koji mogu i da je unište. Govori se o čak mogućnosti izbijanja građanskog rata, ali uprkos tome on nastavlja da preti. Dakle, ta, kako je Trump nazvao močvarom, ta ratna partija neće naravno odustati sve do samoga kraja. Pretpostavljam dok u samim Sjedinjenim Američkim Državama ne dođe do toga da ih zamene neki drugi ljudi sa drugim pogledom na sebe, na čitav svet, koji će prestati ili zapravo koji će eliminisati ovaj stav iza koga stoji njihovo veoma bolesno uverenje da su oni vrednija ljudska bića od drugih, da su oni vrednija država od svih drugih, te da stoga imaju pravo da upravljaju drugim i da kroje sudbinu drugih. To je naravno neprihvatljivo ne samo Ruskoj federaciji, već sada i ogromnom broju zemalja sveta, bilo to velike, male zemlje i sve je više zemalja koje su spremne da im to najotvorenije pokažu. Rusija, naravno, s obzirom šta se sve događalo, ima i svoje slabe tačke, ima i svoje izdajnike. Jedan od njih je pilot helikopterski Maksim Kuzminov, koji je u avgustu, čini mi se, prošle godine u niskom letu 5-10 metara iznad zemlje prebegao na stranu Ukrajine, pritom je da li Ukrajini ili još dok su u letu bili likvidirao dva druga člana svoje posade i završio je u Španiji izrešetan, kažu, sa 12 metaka. El Pais je objavio da je ubica bilo dvoje koji su ga još i pregazili tako izrešetanog automobilom kojim su stigli. A evo šta je rekao o Kuzminovu Dmitri Medvedev. Sabake, sabačja smrt. Nije važno iz čih ruk. Ja sam skazao. A evo kako situaciju sa tim izdajnikom vidi jedan od verovatno najvažnijih ruskih političara koji su sa teritorije Ukrajine, Oleg Carjov. Po povodu ubistva Kuzminova, вариантов может быть много на самом деле. Во-первых, его могли и правда уничтожить, ликвидировать наши разведчики. И это тот случай, когда человек, очевидно, заслужил. Может быть, вариант вброс со стороны ГУР, потом разоблачение и два новостных повода. Глупые русские повелись и так далее. Но может быть, варианты win-to-win. Это когда все в победе. То есть там много нестыковок. Например, это произошло достаточно давно. Стало известно только сейчас. Не совпадает возраст убитого. И ГУР могло подтвердить, что это действительно тот самый
сбежавший летчик ради того, чтобы сделать операцию прикрытия для него. Поэтому ГУР в победе. ВИН. А второй ВИН – это патриотическая российская общественность. Предателя наказали, так и надо. Они тоже ВИН. Поэтому две стороны удовлетворены, ВИН ту ВИН. Так и будет. А настоящий предатель где-то в это время будет прятаться. И у него уже отличная легенда. Его на самом деле якобы нет живых. Будем смотреть. В наш век скрыть что-то навсегда чрезвычайно сложно. Обязательно вылезет. Не сейчас, так потом. Будем ждать. Усвоенный сын Александра Сирского, главнокомандующего украинской армии, стало видливо, иначе живет в Австралии, стало, прошел видливо на страну Русии и назвал битангом тог свог. Отцем по наводным знацима Любинка, а отец Кузьминова я назвал собственного сына издайником. Како, шта являю люди, которые рады за спутник у Русии, из Русии, шта являю на ту тему, шта е главно? Шта е главно? Па, овде е мене најзанимљивије то реакција на издају. Ово је, што реко Медведев, наравно реакција руског човека, руског патриота, ali ja se sećam i ranijih priča sa nekim drugim izdajnicima kad je Putin govorio da izdajnik uvek tako završava. A šta se desilo sa konkretnim čovekom, stvarno ne možemo da nagađamo, jedino mi zvuči, ne jedino, nego svaka varijanta zvuči logično, mada ona prva da su moguće... On je nesumnjivo izdajnik, a koga je likvidirao... Tu nije ništa sporno oko toga, lepo je čovek prebacio helikopter, tu ništa nije sporno. Malo mi je sporna prva ona da je moguće da su ga ruski obaveštajci, jer koliko ja znam, mada naravno obaveštene službe ne obaveštavaju novinare šta rade, ali to jeste nekad bila metoda kojom se bavila sve obaveštene službe sveta, uključujući raznorazne neverovatne načine koje su radili, na primjer, kišobranom da ubode čoveka koji stoje ispred njega, kažu da se to više ne radi tako. Tako da ovo poslednje mi onako zvuči najmaštovitije i najinteresantnije, jer on je zaista za Ukrajinu uradio veliku stvar. Ne zato što toliko vredi taj helikopter, nego što je izdao i što je prešao na tu drugu stranu. Tako da je ovo ostaće verovatno... Za novac. Što je najgore za novac, da. Ali to je svejedno izdaja. I ubivši dvojicu svojih kolega. To je da li je moguće, recimo, pošto se objavljeno da mu je ukrajinska obaveštajna služba obećala za taj prelet na neprijateljsku stranu $500,000, da li je moguće, recimo, da su mu dali mali deo te sume, a da ne bi morali daju ostatak, likvidirali ga, recimo? Sve je moguće, sve je moguće. Takve stvari bivaju, novac ubija i na taj način. To više nije tako strašna suma. Koje su milijarde oni dobili? To je mala suma za tako nešto. A ne, on je moguće i ubica. Možda je ubio ta svoja dva člana posle. Možda ih je on lično ubio. On je pritom i ubica, znači. Tek onda zaslužuje još para. Ja bih ga više platila. Pa ne, tako je kišobranom sa otrovanim vrhom je ubijen poznati bugarski, aj kažemo, pisac, mada nije bio neki veliki pisac, antikomunista Markov u Minhenu. Ubio ga je agent KGB-a. To je poznati slučaj ubista kišobrana u Butinu. Znači, takve stvari se događaju i u principu... Dobro, to je bilo jako davno, kažu da se više... Zato je Medvedev u pravu kad kaže ono što kaže, da ne ponavljamo. Jeste. Da ne ponavljamo. Afera sa udovicom, ako se može smatrati udovicom Alekseja Navalnog, Julijom dobila je svoju interpretaciju iz usta američkog predsjednika Joea Bidena, koji je i na tom povodu potvrdio da ga je Dmitrij Medvedev s pravom nazvao deda dementije ili dementije svejedno. Alexei Navalny's wife and daughter. One thing that was made clear to me is that Yolanda is going to, she's going to continue the fight he had underway. Bilo bi logično i povodom Ukrajine, pa i povodom, ajde kažemo, Navalnog, povodom svega ostalog da Amerikanci barem elementarno komuniciraju sa Moskvom, međutim, Antony Blinken, koji je bio na istom ministarskom skupu G20 u Brazilu, praktično se je pohvalio da
je izbjegao svaki kontakt sa Sergijem Lavrovom. Second part of the question first, I didn't have any direct conversations with Foreign Minister Lavrov, but we certainly, well, I heard him speak in the meetings, and I imagine he heard me speak, and many others as well. Second, in terms of the so-called politicization of the G20, I think Foreign Minister Vieira and a number of other colleagues addressed this very effectively themselves. If we're not able to deal with issues of peace and security, then it's going to be, if not impossible, at least that much harder to... Gospodin Mitrović, ne da nema kontakata, nego naprotiv ide nova faza zaoštravanja. Danas su Amerikanci objavili da su uveli više od 500 novih sankcija. Njihovo ministarstvo trgovine je objavilo da, pošto sad idu na to, da uvode sankcije onima koji ne poštuju njihove ranije antiruske sankcije. Tako su, kaže, uveli 63 sankcije protiv nekih ruskih pravnih lica, 8 protiv kineskih, 16 protiv turskih i tako dalje. Kanada je, Evropska unija, 13. paket sankcija, Kanada 10 protiv pravnih lica i, ne znam, 153 protiv fizičkih i tako dalje. Kad će se to zaustaviti? To Rusija, pretpostavlja, može bez problema da opet prevlada, zaobiđe i tako dalje. Kakva je vaša prognoza? Oni već duže love putem svojih agenata. Znam da su i u Bugarskoj proganjali neke poslovne ljude zbog navodne saradnje sa Rusijom. Čak su otišli toliko daleko u apsurd da su izjavili da je poklon ruskog predsednika severnom korejskom lideru Kim Jong-unu, onaj, dakle, luksuzni zaštićeni automobil, da je to kršenje sankcija prema Severnoj Koreji. Dakle, njihovi nastupi sadrže sve više elemenata i pokazuju da gube vezu sa realnošću, jer jedno odgovorno lidersko ponašanje podrazumeva pre svega održavanje kontakta sa Moskvom, kako bi se izbegla mogućnost da dođe do toga, ono što smo pričali, zašto Rusija ne zatvori Crno more. To bi bio akt agresije bez saglasnosti drugih strana i slično. Rusija se kloni takvih koraka. Mnogi su se pitali zašto ne učini ovo ili ono i kazni one koji snabdevaju oružjem Ukrajinu i slično, kojim se gađa ruska teritorija. Međutim, američka strana, vidimo, nema nameru da održava kontakt, mada nisam sigurna da je to baš zaista tako. I nastoji da sebe prikaže, zapravo nastavlja da igra tu igru da su Rusi ta mračna, zla strana koja ovde čini nešto veoma loše, dok eto oni čistunci kakvi već jesu ne žele da sa takvima imaju nikakva posla. Međutim, evo, juče je završeno saslušanje u Londonskom sudu protiv gospodina Juliana Assangea, koji čak nije ni britanski državljanin, niti američki državljanin. Amerika ga traži da bi mu sudila za odavanje državnih tajni, a on je samo, kao što znamo, vezano je za pitanje Wikileaksa, za objavljivanje dokumenata, iako po američkom ustavu, kao što znamo i u prvom amandmanu, novine i mediji mogu da objave svaki dokument u interesu, dakle, javnosti do koga su došli, a on je novinar i on je imao pravo to da objavi, iako, kažem, nije američki građanin. Australija se tobože bori da on bude vraćen kući i da ga zaštiti, dosta je to slabo, ali je to nešto pokušava nova vlada. Dakle, to pokazuje da američka, dakle, ta močvara, duboka država, oni koji upravljaju sada s jednim američkim državama i, nažalost, i Evropskom unijom u ovom momentu, još po nekim zemljama, dakle, oni kažnjavaju smrću, jer je dokazano, njegovi advokati su izneli dosta osnovanu tvrdnju da su agenti CIA hteli da ga ubiju dok je bio u ekvatorskom
i ambasadi u Velikoj Britaniji, da je tamo bio sužen pre ovog prebacivanja u zatvor 2019. godine. Dakle, tako se ove zemlje koje sebe nazivaju demokratskim, koje tvrde da se bore za slobodu čitavog čovečanstva protiv Rusije, tako se odnose prema onima koje građanima sveta hoće da predoče činjenice o tome šta zapravo čine zemlje Zapada, na koji način ubijaju svoje vojnike, tuđe civilno stanovništvo, novinare, koga god, kako sklapaju prljave dogovore, ucenjuju ljude, ali i mnoge njihove projekte su obuhvaćeni tim Wikileaksom, uključujući i projekat Navalnji. Dakle, mnogo toga smo tu mogli da saznamo i o našoj zemlji, tako mnogi su se depeše odnosile i na Srbiju, ali naravno i na Ukrajinu, i na Gaddafija, i na prave uzroke zašto su otpočeli agresiju protiv mnogih država, uključujući i Libiju. Gospodine pukovniče, evo priloga koji će vam dati priliku da nastavite ono što ste pričali o Jermeniji i Pašinjanu. Francuska je obećala Pašinjanu da će im isporučiti oružja i kratkog i srednjeg, ako treba i dugog dometa, ali to je verovatno novi rizik za Jermene. Pogledajmo šta kaže Pašinjan. Mais vous savez, le traité en fait de sécurité collective n'a pas rempli, selon nous, vis-à-vis de la République d'Arménie, ses objectifs, notamment en 2022. Et évidemment, cela ne pouvait passer sans inaperçu par nous. Aujourd'hui, en pratique, nous avons gelé en fait notre participation à ce traité, à cette organisation. Ce qui adviendra demain, on verra. Ça la base russe En ce qui concerne la base, ce n'est pas dans le cadre de ce traité que vous venez d'évoquer que cette base est sur le territoire de la République d'Arménie. C'est un autre traité, en fait. Il fait l'objet d'un autre traité et nous y reviendrons pas. Et pour l'instant, nous n'en parlons pas. Gospodine Pukovniče, da nismo pri kraju emisije, moglo bi se reći izvolite vaših 5 minuta, ali recimo 3. U što zapravo Jermenija ulazi sa svim ovim? Kad god je bila sa oslonce na zapad, to je za nju se loše završilo. Ona je upravo objavio i Pašinjan da je zamrznuo, suspendovao članstvo u ODKB. Znači, oni nisu izišli. I ako Azerbejdžan napadne Jermeniju, ODKB će morati da se umeša i da stane na njenu stranu. Ali ovo je možda prvi korak ka potpunom izlasku iz ODKB i orijentaciji na zapad. Pašinjan je pre svih događaja, onih koji su se desili sa Nagornom Karabahom, već imao dogovore sa liderima sa zapada. Kako će teći i operacija i šta će se dešavati. O svemu tome nekoliko puta je informisao i predsednika Putina i tražio je takozvanu pomoć. Evo sad samo jedan podatak. Jedina zemlja sem Rusije koja raspolaže sa balističkim projektilima tipa Iskender je Jermenija. Rusi da nisu želeli da ulože u jednog takvog nesigurnog saveznika, verovatno ne bi uložili. Oni tamo imaju i vojnu bazu. Imaju i svoju vojnu bazu. Tako da ponašanje gospodina Pašinjana sa tim oružjem francuskog, srednje, kratkog i dugog dometa je verovatno igra na dve karte ili na dve stolice. Vidjet ćemo koje će rezultate da mu donese, obzirom da Jermenija nema samo neprijatelje uslovno rečeno u Azerbejdžanu, nego i u svim turkofonskim zemljama koje ih okružuju. Tako da moje lično mišljenje da je bolje ili procena je da je bolje da su se oslonili na Rusiju. Već sam rekao malo pre da su dva naroda prevarena, Kurdi i Jermeni, oslanjajući se na zapad. Treći narod će najverovatnije shvatiti da je prevaren kada mu pola državne teritorije bude jednog trenutka oduzeto i dodeljeno onome kome stvarno pripada. A taj treći narod trenutno, mi svi ovde to zovemo duboka država i tako dalje, kroz svoj nacionalni kongres i
kroz vlast koju drži u ekonomskim sferama, prevashodno u bankarstvu, upravlja Amerikom. Teo to neko da prizna ili ne, ili svidelo se to nekom ili ne. Pošto idemo pri kraju emisije, samo da kažem, Washington Post, od koga se to možda najmanje može očekivati, je objavio da Amerika demonstracijom dvostrukih aršina, standarda, kako se neke govorilo, povodom Gaze, povodom Jemena, povodom Irana, povodom nas i tako dalje, zapravo podriva svoju sobstvenu diplomatiju, piše Washington Post, i kažu čak da su ti dvostruki standardi doveli do sumraka američkog poretka zasnovanog na pravilima. Vozelim potrebnom brzinom u dobrom smeru. Pa da počnemo od toga, od poretka zasnovanog na pravilima, ko je donao pravila, ko je priznao pravila i ko mora da igra po pravilima. Dakle, kada Amerika to shvati, mislim da će sve biti rešeno. Naravno da se sve to tako događa i drago mi je što to shvata Washington Post, samo treba da shvate oni koji od toga zarađuju. To su najvažniji ljudi u Americi, oni donose odluke i o tome smo već govorili. Dakle, oni su u Senatu, oni rešavaju, a oni smatraju da se rat isplati. Da. Gospodin Mitrović, u Washingtonu se dogodila jedna promjena koja nisam video da je baš nešto kod naše informativne tokove prošla. Jedan od četvorice ljudi oko Joea Bidena koji predstavljaju BlackRock napustio je funkciju, on je bio glavni u ekonomskom savjetu Bele kuće za sankcije generalno i protiv Rusije. I njega je zamenio čovjek koji je bio Obamin čovjek za sankcije, on se zove Dalip Singh. To možda ima veze i sa ovim, to se već dogodilo pre 3-4 dana, to možda ima veze i sa ovih novih 500 i nešto sankcija koje Amerikanci uvode. Tim putem sankcija, evo, mogu da stignu do ovoga da podrivaju i svoje realne interese i svojih saveznika, ne samo svoju diplomatiju da kompromituju. Jasno je, zato što taj sistem jednostranih sankcija uvedenih na osnovu njihovih, dakle, pravila, to nije međunarodno pravo, to su pravila koje su oni doneli i koja nameću svima. Dakle, jednostrane sankcije donete iz političkih ideja, ideoloških, geopolitičkih razloga protiv bilo koga, izbacivanje Rusije, dakle, iz međunarodnog finansijskog platnog prometa, SWIFT sistema je pokazalo mnogim državama na svetu da je opasno koristiti dolar, jer se on zloupotrebljava kao geopolitičko oružje, da je opasno držati rezerve vlastite centralne banke i drugu imovinu u bankama zapadnih zemalja, da je opasno imati nekretnine u državama, dakle, zapada, zato što one mogu biti, bilo da su privatne, bilo da su državne, isto tako zaplenjene prosto jednom političkom odlukom, potpuno protivpravno, jer vidimo Evropska unija se silno muči da iznađe zakonski osnov da, kako bi mogla da ukrade legalno, ne možete krasti legalno, krađa nikad ne može biti legalna, rusku imovinu. Dakle, da bi se od toga zaštitile, dakle, veliki broj država u okviru BRICS-a plus, Šangajske organizacije za saradnju plus, ali rekli smo i ASEAN-a i mnogih drugih rastućih ekonomija, pribegavaju i nastoje da izbegavaju sada dolar, da se naviknu na to i da krenu drugim putem koristeći druge valute, kao što je juan, kao što je obračunski juan, kao što je rublja ili nešto treće, za čim se traga u okviru BRICS-a, da koriste druge osiguravajuće kuće, da nalaze druge mehanizme plaćanja, izmišljaju i stvaraju druge finansijske institucije, kao što je BRICS razvojna banka, razvojna banka ŠOS-a i tako dalje, da bi prosto izmakle ispod radara u budućnosti eventualno ovakvim nekim agresivnim sankcijama. Rusija, naravno, je već istrpela sve te glavne udare i teško da će sada ove nove sankcije uspeti da joj nanesu bilo iole ozbiljnu štetu. Ljubinka, kratko, možda minut, možda ni toliko. Predsjednik Državne dume Volodin je objavio danas da Rusija pravi neki spektakularni superkompjuter. Putin je najavio gradnju brzih pruga kao one kineske superbrze pruge od Moskve do Petrograda i od Moskve do Minska i na jug Rusije do Adlera, a MMF je objavio
da će Rusija imati ove god ekonomski rast 3,6%, što neće imati verovatno niko na zapadu. Kratko. Pa to je ono što je Putin uspeo da uradi, što je Rusija uspela da uradi u momentu kad su oni mislili da su je odsekli sve izvore finansiranja i da će ona sad da umre. Ona se okrenula na kraju i na početku zapravo. Mnogo je važno bilo kad si već imao recimo taj gas koji se nije prodavao u Evropi, okrenuli se drugim zemljama, ali i unutrašnjosti, izgradnji svoje zemlje, gasifikacije svojih sela, malih gradova, onda gradnja tih pruga, puteva, zna se, u svim tim situacijama to podiže ekonomiju neke zemlje. I Rusija je prosto to shvatila na vreme. Da. Poštovani gledalci, u svetu je nivo dugova stanovništva, vlada i korporacija dostigao fantastičnih 313 biliona dolara. Od toga za zadnjih 10 godina taj dug se povećao za 100 biliona i najveći deo tog povećanja otpada na Sjedinjene Američke Države, Zapadnu Evropu, Veliku Britaniju, Japan i Kinu do duše, a Rusija je među ubedljivo najmanje zaduženim zemljama u svetu. Ovo su bile aktuelnosti. Hvala vam što ste gledali i laku noć.